Što se tiče bezbednosti hrane uopšte, ali i u toku leta pojačana bezbednost hrane, uvek govorimo o pet ključnih tačaka što se tiče toga. Prva je održavati čistoću sa akcentom na pranje ruku, na održavanje čistih, dezinfikovanih površina na kojima se sprema hrana, posuđa u kojem se sprema hrana. Druga je odvojiti sveže od kuvanog. Treća stavka je kuvajte temeljno. Četvrta, čuvajte hranu na hladnom, na bezbednim temperaturama. I peta stavka, odnosno peti korak je koristite ispravnu vodu za piće i sveže namirnice. Mogli bi o svakom kraće nešto da kažemo, odnosno u vezi higijene. Uvek to stavljamo na prvo mesto kao najbitniji prvi korak. Znači, higijena gde se hrana priprema u kuhinjama i higijena ruku. Više puta u toku pripreme hrane čak treba prati ruke, jer sirove namirnice, sveže voće i povrće prilikom obrade je spolja zaprljano, zemljište, znači pre pranja, i ruke, čak i krpe, mogu biti izvor, odnosno put prenošenja tih mikroorganizama, sitne prljavštine. Što se tiče kuvanja i svežeg namirnica, znači treba čuvati skuvanu hranu, posebno gotova jela, posle kuvanja najviše 2 sata da budu na sobnoj temperaturi. Čak je poželjno da se hlade u većim posudama sa hladnom vodom ili da se presipaju u više manjih kako bi se što pre ohladili i odložili u frižider. Najviše 2 sata posle pripreme. Što se tiče posuda, takođe u kojima se čuva, najbolje je da se čuva i ako se čuva u frižideru, u staklenim posudama i da bude zatvoreno hermetički. Da se namirnice često koje se izvode iz omrzivača ne drže na sobnoj temperaturi kada je napolju 40 stepeni, nego da se omrzavaju i one u frižideru i da se odvoji povrće u frižideru posebno, znači u donjem delu da stoji krompir, luk, paradajz, paprika, spijace koje još nije oprano. A u gornjim delovima da se odredi mesto za mlečne proizvode, gotova jela i ostale poslastice. Tako da i tu negde, ako imate još 2 frižidera, onda je još najbolje da u jednom držite gotova jela, u drugom voće i povrće. Što se tiče kuvanja, znači, tu je potrebno dobra termička obrada. Namirnice koje se nedovoljno termički obrade, znači, već je poznato mleveno meso, pljeskavice, hamburgeri, piletina tamo gde temperatura, ili veći komadi mesa, gde temperatura ne prodre do sredine komada, ako je to veliki komad mesa, prilikom pečenja, ne dopre 70 stepeni u sredini. I tekako mogu da se namnože bakterije koje su tu primarno, a nisu uništene visokom temperaturom, tako da može da se desi da iz nehata dođe do trovanja hranom od običnih bakterija koje se inače nađu na sirovom mesu, a prilikom nedovoljne termičke obrade ostanu tu i namnože se. Tako da je jako bitno i kada se spremljena hrana, skuvana dobro, više puta podgreva, da ne stoji dugo u frižideru, ali da se obavezno pre upotrebe podgreje iznad da proključa. I to je bezbedno, jer smo mi imali primjer epidemija kada je jedna, da kažem, namirnica sa salmonelom dospela putem jaja, namnožila se u loncu, nije podgrejana, odnosno prokuvana posle pre upotrebe i došlo je do jako masivnog trovanja hrane. Što se tiče, znači, ostalih mera, to smo već rekli, da se koriste, s obzirom da je i voda jako bitna, ne samo hrana, bezbedna voda, pošto se sada često putuje, preporuka je, znači, da se pije flaširana voda ili da se ponese voda iz gradskog vodovoda, ohlađena za kraće vreme,
Ako negde putujete dalje, znači opet je bezbednije da se pije flaširana voda, jer ne znate kakva je, da li je ona tehnički, za tehničku upotrebu ili je za piće. Što se tiče ovih namirnica, već smo rekli voće i povrće u izobilju i svega, i te kako je jako važno da se dobro opere pod mazom tekuće vode i da se dugo pere i svaki plod posebno. Mnogi koriste mrežice ili korpice pod mazom tekuće vode. To nije dovoljno. Bilo bi poželjno svaki plod posebno da se rukom ispere, zato što nekad ne možete tim kratkotrajnim puštanjem niz tekuću vodu oprati neke prljavštine od zemlje na kojima naročito mogu da se nađu čak enterokoke, fekalije i tako dalje. I uopšte voditi računa prilikom kupovine namirnica da nije istekao rok, i što se retko i dešava sada, uglavnom je to pod kontrolom, i da su namirnice sveže, da nisu dugo stajale.